da vidim ja šta ti hoćeš. Dođi. Dođi. Ajde, ajde, ajde. Ajde, ajde malo, guči malo, ajde. Da te čujem, gukni golubica, ajde, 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 ajde. Ajde, ajde, ajde. Ti bi da se gaziš, a? Ovako, jel ovako? Aha. Dođi. Da te vidim. Ajde, okreni se. Tako. Ajde. Ajde, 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 ajde. Ajde, ćemo da šetamo malo. Evo ovde, ovako. Da se lepo vidiš. Ajde, kako kućiš? Ajde, ajde. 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 Ajde, ajde jedan pored. Ajde, ajde. Nećeš. Šta je bilo? Ajde se ulazimo. Žujka. Lepotica. Dođi.